dobar dan, draga dečico, dragi probaci, dragi roditelji i dragi gosti. Gosti su nam predsjednik opštine, magistar Vlada Vasić, načelnik za van privredu Zora Nikolić, Vitić, pardon, i član opštinskog veća zadužen za obrazovanje, Boban Nikolić. Ja sam direktor škole, vi ćete dobiti one listiće kome šta da se obratite kako. Mogu da shvatim da su ih dečica jako radoznala. A, znate šta, kada se nešto analizira u životu, onda postoji datum rođenja koji je mnogo bitan, ali vi kao dečica se ne sećate tog datuma. Drugi jedan važan datum u vašem životu je datum kada polazite u školu. Poslije će se nizati i drugi datumi o kojima sada nećemo da pričamo. Ali važno, važno je lepi i dobri datumi. Tako da je jedan od važnih datuma ne samo za vas kao dečicu, već i za roditelje, tatu i mamu, za bake, deke i za sve nas. Mi kao škola, vidite, jako smo spremni, voljeli bismo da ste u duplo većem broju, pa bismo mi još pravili škole i odeljenja i učionice, ali toliko ste koliko ste, nadam se da će u buduće da vas bude više, da će biti više dece, jer imamo tendenciju da iz godinu u godinu se povećava, ali jako sporo taj broj dece. Ja želim da vas samo pozdravim, da vam zaželim prvi dan u školi dobrodošlicu, da se lepo osjećate, da se lepo družimo. Pričam i roditeljima da ćemo lepo sarađivati jer imate kompletnu pedagošku službu od pedagoga, psihologa, socijalnog radnika i pomoćnika direktora. Da imate jako dobre i da kažem samo mlade nije dobro, da kažem samo lepe nije dobro, da kažem mnogo stručne možda će biti dovoljno, učitelje počev od znači Svetlane Kirković, zatim Maje Sokolović i kao muškarca Bobana Golubovića. Tri odeljenja su formirana, vi ćete imati jedan prijem, jednu pričicu, jednu priredbu koju je omogućila u okviru lokalnog plana akcije punci pozorišta, Narodno pozorište iz Pirota, da to posle pogledate, a onda će sa učiteljima da odete u svoje odeljenje, da se dogovorite šta, kako, ostalo oko rasporeda i svih ostalih stvari. Naravno da prvi dani su dok se naviknete, dok počnete. Neko kaže posle drugog dana nemojte više tata i mama da me vodite, a neko kaže vodite me cele godine i tako dalje. To su sve vaše navike. Ja ovom prilikom bi skratio i završio sa pričom mojom, a inače mogu da pričam da ste došli u školu. 45 minuta. Da, bome, jer tako sam navijen. Ova škola je jedna od boljih škola, ugledi već duže vreme, počemo od ljudi kada smo zvali iz ministarstva, iz Beograda, čuli za školu Dušan Radović, dolazio je rođeni brat Dušana Radovića ovdje na jednom danu školu. Ove godine slavimo jubilej, ja se nadam da ćemo obezbediti još neko poznato ime i lice koje će doći da nas poseti tamo 29. novembra. Ali, hoću da vam kažem da je škola opremljena sa najveći broj video bimova projektora od osnovnih škola. Imamo 7 projektora, da svaka učionica i svako selo ima računar. Znači, da imamo interaktivne table, bele table, sve ono što je potrebno za nastavu. Da se nastava odvija u dve smene, sasvim ovo omogućeno, da se održava sve ono, slobodne aktivnosti, sve šta vam treba. Da smo sredili dvorište, da je jako. Ostaje nam da završimo završetak one ulice za natviske, što će biti još bezbednije, i da zaista imate uslova da ovde u ovim uslovima, sa ovim učiteljima, nastavnicima i svom ostalom službom uživate.